Sada si pomenuo kafana i crkva. Nekako, bar kada je reč o mladima, a ti ćeš mi reći svoje viđenje, danas možda ne idu kafane i crkva zajedno. A ti si pravi primer kako kafane i crkva mogu da idu zajedno. Zato što to, iako nastupaš, iako si kafanski čovek i kafana je tvoj život, ti si i toliko pobožan i to već znamo, pričali smo o tome. A mogu da pričam šta hoću, ako sam lažno pobožan, onda dajem, lažem samo sebe. Naravno da sve ide jedno s drugim. Zašto kafana ispada toliko poročno? Ako ti popiješ čašu vina ili dve čaše vina ili dva pića, kakve veze ima? Slušaš muziku. Ne vidim da je problem. Ne postoji problem. Ali ako ti hoćeš da preteruješ u bilo čemu, ne treba ti kafana. Možeš to i kući da radiš ili ko zna gde, na ulici. Jasno. Koja je najbolja tajna iz kafane? Da čujemo. Najbolja tajna iz kafane? Ili neka koju bi mogla sada sa nama da podeliš. Sačuvaj tajnu ljubavi moja. Što? Da čujem. Uf. Kako? Samo jedan onako. Da čujem kratko. Sačuvaj tajnu ljubavi moja. Nikom ne reci u teškom trenu. Zašto je čovjek bez reči pošao ostavio uplakanu ženu? Eto, to je tajna, na primjer. Uf, zašto?